Kao i tamo kod nas, i ovde ruralno stanovništvo živi uglavnom u kućama kakve god one već bile. Tipična talijanska kuća, barem u ovom severoistočnom delu ovde gde ja živim, izgleda ovako. Uzdignuta od zemlje i gornji deo drveta zbog termita da je ne bi pojeli. Ali drvo je nekada bilo besplatno, pošto je ovo sve bila džungla, dok su sada neki drugi trendovi kada je seoska arhitektura u pitanju. Pogotovo ako vam je suprug iz Australije ili Holandije ili Engleske ili Srbije, kao na primjer ja. Šalim se naravno, mada u svakoj šali ima i mala zbilja. Danas ću vas upoznati sa ceremonijom osvećenja kuće na Tajlandu sa propratnim veseljem posle toga. Mladi bračni par Ek i Fern sa ćerkicom Janin već žive u svojoj novo izgrađenoj kući skoro godinu dana, ali osvećenje kuće još uvek nije urađeno. Što se same kuće koju vidite tiče, ovo je modern talijanski stil, kuća od 70 kvadrata stambenog prostora i koštala je oko 15.000 € da se izgradi. Ek i Fern nisu tipičan talijanski par da tako mladi imaju odmah kuću, ali je sestra imućna pa su je oni dobili na poklon. Razlozi zašto ceremonija kasni su tehničke prirode i obično se to radi brže, ali na Tajlandu brojevi su vrlo bitni i za svaki novi početak datum je od velikog značaja. Danas je 2. januar i dobar datum za osvećenje kuće. Hrana je jedan od centralnih delova ceremonije. Sve je već spremno i servirano u tanjirima za 9 budističkih sveštenika koji će održati obred. Broj sveštenika je uvek u neparnom broju i može biti 5, 7 ili 9 sveštenika. Ceremonija počinje tako što se na 4 strane kuće u zemlju ukucavaju drveni kočići, pri čemu se sveštenici mole i to simbolizuje stabilnost i čvrstinu doma u budućnosti. U religioznim ceremonijama bilo koje vrste u Tajlandu, voda je glavni faktor i uvek prisutna i baš isipanje vode simbolizuje pročišćavanje i poništavanje eventualnih grehova kako u ovom, tako i u prošlim životima, sa nadom za sretniju i lakšu budućnost. Konac je isto uvek tu, on se proteže oko cele kuće i unutra, sveštenici će ga držati prilikom molitve i on simbolizuje beskonačnost i vezu sa Budom. Sveštenici ulaze u kuću i molitva može da počne. Sama molitva traje oko sat vremena i probajte da sedite u lotosovoj pozi 10 minuta pa mi javite kako je bilo. U Tajlandu se veruje u dobro i zle duhove. Molitva je o pozivanju svetog dobrog duha za ulazak u kuću u kojoj će i ostati i paziti i štititi je od ulaska zlih duhova. Posle molitve sveštenici dobiju darove i to su obično stvari za ličnu upotrebu, pasta za zube, tablete protiv bolova, flaša vode i slično, ali uvek tu i koverta sa kešom u proizvoljnom iznosu i prema mogućnostima da se nađe. Interakcija sa sveštenicama ženama nije dozvoljena i darove daju muškarci. Posle toga se iznosi hrana da sveštenici prvi počnu sa obrokom, posle čega i svi ostali gosti mogu da jedu.
Na meniju je tipična hrana Isana, nudle, riba, pirinač, razne vrste povrća, neizostavna papa salata i tako dalje. Osvećenje kuće nije obavezno. Radi se zavisno od ekonomskih mogućnosti ili opšte želje da se takva jedna ceremonija i održi i postoje i regionalne varijacije, ali u principu u osnovi sve isto u većem delu Tajlanda kada je religiozni deo u pitanju. Ek i Fem su kmerske nacionalnosti i prilikom njihovog osvećenja kuće posle molitve sveštenika i zajedničkog ručka drži se još jedan obred koji vodi neko ko bi se mogao karakterisati kao seoski vrač. Prvi deo tog obreda je obilazak oko kuće 3 puta, pri čemu se simboličnom mrežom hvataju razni predmeti vezani za kuću, novac, ašov, sekira, tanjir i sl. Zatim se ulazi u kuću i vrač drži još jednu molitvu. U sredini sobe je postavljeno drvo banane kao simbol plodnosti zemljišta, prisutna je obavezno neka žena trudna sa prvim detetom kao simbol fertilnosti i tu je i mačka koja je simbol domaćih životinja, odnosno ovde na selu konkretno stoke. Vrač drži molitvu i prisutne prska svetom vodom i generalno želi ukućenima sretan život u kući i sreću i prosperitet.มีเมียสวยตลอดมีสามีหล่อตลอดเก่งตลอดหาเงินเก่งตลอดเก็บเงินเก่งตลอดเก่งเนาะเก่งทุกอย่างมาเยอะเปลี่ยนใจแน่กงอีบัดเดินความสุขเดินความสบายนะบัดคือเสกกับไว้บัดจัตนานะบัดคิดเงิน Posle čega svi gosti na tradicionalni tajlandski način ukućenima koji osvećuju kuću čestitaju vezujućim konac oko ruke na koji se prikači i novčanica u proizvoljnom apoenu. To se zapravo radi za vreme svih religioznih ceremonija, na primjer za vreme venčanja također. Bejsrok, bejsrok kita. Lotrate ni, roti grand lo, bejsrok lo jenate ni. Mala Janin je također jedan od ukućana i njoj se vezuje končić, dok se njen deda Don sprema za večernje aktivitete koje slede. Posle popodnevnog odmora od religioznih obreda svi su spremni za večernju feštu, ja i moj paša iz Holande Ari, naravno najspremniji. Ovaj deo programa nije tradicionalan i u većini slučajeva se ne priređuje, ali moja tajlandska familija to pravi da bi se proveselili i naravno zato što mogu. Na programu su pesme Isana u interpretaciji muškog kao i ženskog izvođača i iako se ne razumem u repertoar pesama, bakšiš nikada nije na odmet mladim estradnim nadama usponu. Vrhunac večernje proslave su međutim takozvane kojote igračice, svi čekaju na njih i njihovo prisustvo podiže atmosferu i slavlje i fešta mogu da počnu punom silinom.
Ovdje sledi mala napomena. Bez obzira kakva predodređena mišljenja neko ima o Tajlandu, ovo je prilično konzervativna sredina, a to je posebno vidljivo ovdje u ruralnim predelima zemlje. Ovakav tip proslava mnogi smatraju da ne priliče i da im nije mesto ovdje, jer prvo ovo nije Pataja nego Isan, a drugo, osvećivanje kuće je religiozni obred i polugolim igračicama nije mesto za vreme takve jedne svetkovine. Neki od članova familije koji su bili prisutni danas odlučili su da večeras ne dođu i ovdje treba dodati da su Tajlanđanke tradicionalno dosta ljubomorne žene i ne mali broj iz sela nije baš sretan da njihovi muževi bace pogled na ovako nešto. Ali razmišljanja organizatora idu otprilike za naše pare ima da feštamo onoliko koliko mi to hoćemo, sviđalo se to nekom ili ne. Ja lično se pridržavam one stare mudrosti, kada si u Rimu radi ko što Rimljani rade. I mislim da mi ne treba zameriti. Ali ne znam šta vi mislite.เจ็บหมดแล้วครับเจ็บหมดเลยเจ็บหมดทีมงานพี่ๆทั้งแม่ครับสนใจครับโต๊ะประธานหน่อยครับประกาศใครโดนปิดสายสัญญาณ Wi-Fi เงินด้วยด้วยคุณชมผมใจชมเงินมาด้วยเด้อวันนี้ส่งทุกคนแล้วกันครับผม